Moždani udar je posle srčanih oboljenja drugi po redu uzročnik smrtnosti i globalno je smrtonosniji od kancera. To se navodi u izveštaju Svetske zdravstvene organizacije. Uz druge cerebrovaskularne bolesti, moždani udar je vodeći uzrok invalidnosti kod odraslih osoba. Šta možemo da sprečimo, a šta možemo uspešno da lečimo? Možemo li mozak i naše krvne sudove da podmladimo? I ako možemo, kako se to radi? A možemo. To sve zna profesor dr. Đorđe Radak. On je vaskularni hirurg i moj gost. Hvala vam što ste došli u Renak. Evo, izvolite. Hvala vam za uvod, dobar. Profesore, dakle, kada pričamo o nekim hirurškim podmlađivanjima, obično mislimo na neke estetske operacije i razmišljamo, pa dobro, možda to nije za sve, ali kad čujemo da postoje mogućnost da se hirurški podmlađuje mozak, onda verujem da su svi zainteresovani za to, ali znate kako kažu, ne treba mnogo čeprkati oko mozga, jel da? Ako nemate probleme. Jel ta teza i dalje stoji? Onako? Ta reč podmlađivanje mozga, meni je to slučajno izletelo u jednom radu. I zato što sam gledao puno toga što se sad radi u anti-agingu, sve se može da podmladi, svi žele da budu mladi, a u stvari ne razmišljamo o unutrašnjim organima, kao da smo mi samo spolja mladi, treba da budemo. I onda sam ja izgovorio tu reč podmlađivanje mozga, jer iza toga stoji jedna ozbiljna priča, zaista, koja čini mi se da nije dovoljno sagledana, zato što kad se govori o sprečavanju moždanog udara, ono sjajno što je u uvodu od vas rečeno, uvek se razmišlja o mozgu kao jednoj spravi koja može samo da nastrada i da se čovek dobije moždani udar ili vaskularna demencija ili već nešto drugo. Međutim, popravljanje cirkulacije u mozgu ne služi samo tome. Popravljanje cirkulacije u mozgu istovremeno popravlja ishranjenost hipofize, epifize, znači centralnih regulatornih tela našeg endokrinog sistema. A kad se regulišu drugi hormonski sistemi u našem organizmu preko ovih centralnih, onda se metabolizam vraća. Tako da je to za mene jedna jako bitna stvar koja je uopšte globalno prošla nezapaženo. Dobro, ali pazite ovako, kad uđete u apoteku i kupujete neke suplemente, obično kažete dajte mi vitamine, šta ima, C, D smo naučili kroz ovu koronu, ne znam, nekome treba B, nekome treba E, neko uzme cinki. To je sve nešto što možemo sami da doziramo i da određujemo sebi kad ćemo da uzimamo. Međutim, sve češće možete da vidite i te neke suplemente koje poboljšavaju vaše kognitivne funkcije, pa ne znam, imate neke suplemente koje utiču na rad mozga, koji poboljšavaju cirkulaciju i tako dalje. Dakle, da li smo došli sada u fazu kada pored te spoljašnjosti, kao što ste rekli, krećemo da razmišljamo i o tome kakav nam je organizam iznutra i da pre nekih hiruških intervencija vi u stvari možete da nam preporučite u nekim godinama, srednjim, da krenemo i sa suplementacijom da bi nam mozak bolje radio, funkcionisao. O, to je sjajno, nisam očekivao ovako pitanje, ozbiljno, a to je upravo ono što se sada dešava. Brain drugs, tako se zove cela jedna oblast farmaceutske industrije koja se bavi upravo time da li postoje dodaci ishrani, da kažemo suplementi, koji mogu da poprave metabolizam u moždanim ćelijama koji je vrlo kompleksan zato što zavisi ne samo od nervnih ćelija, ne samo od krvnih sudova, nego od mikroglije, od potpornih ćelija u mozgu koje zapravo hrane naše nervne ćelije i postoje, recimo memory well, ja mislim da ima da se nađe kod nas, to su potpuno novi preparati, recimo to je lek koji se bazira na fosfatidil serinu, to je jedan molekul. Je to lek? To je molekul koji se nalazi u majčinom mleku, nalazi se u iznutricama koje mi više faktički ne jedemo, sad se samo tako uzme neko meso. I to je komponenta naših membrana u ćelijama i u sinapsama. I recimo ja sam bio zapanjen kad sam vidio da postoji više od 100 kliničkih studija koje potvrđuju efekte
ovog leka i nekih sličnih komponenata, recimo čak kod dece koja ne mogu da se skoncentrišu, kod dece koje imaju usporen neuropsihološki razvoj, kod odraslih koji su u početnim fazama demencije, za sprečavanje vaskularne demencije. Ali to možete da uđete u apoteku i kupite normalno? Da. Kako se zove? Memorivel. Memorivel. Da. Fosfatidil serin je zapravo molekul koji se tu nalazi i on je... I to svako može da pije. Mislim, svakom je dobrodošao ili postoji, ne znam, posle nekih godina, posle 30. 40. Kad se preporučuje? Vrlo kompleksne istraživanja su zapravo potvrdila da mi, zbog ovih modifikovanih uslova ishrane, problem je industrijska hrana. Zapravo, mi jedemo previše obrađenu hranu. Mi smo se ranije hranili prosto namirnicama koje se kupe na pijaci pa se napravi hrana. A sada je to industrijska hrana. Faktički sve što možete da nađete u samoposluzi, to su sve neke stvari koje su industrijske obrađene i one se svode na ugljene hidrate, 90%, plus neke stvari koje su slabo iskoristljive i koje zapravo naš organizam tu se nadovezuje na nauku o mikrobiomu. Mi nismo u stanju neke stvari da iskoristimo, a posebno taj problem sa ishranom je išao tako što su uvođene velike količine ugljenih hidrata jer je nastala fama 70-ih, 80-ih godina da kardiovaskularne bolesti uglavnom nastaju zbog visokog holesterola i bilo je logično očekivati da treba da ukinemo masti i holesterol. To je čak došlo dotle da su neke studije prenaglašeno interpretirane i na osnovu toga je Američki kongres doneo rezoluciju, potpuno neverovatno. To je ono da ne treba jesti potpuno masno mleko, treba jesti obrano mleko, ne treba jesti jaja. Sad se ta cela jedna, da kažem, naučna zavera polako sklanja, jer je industrija onda otišla u pravcu, ako ne možemo da stavljamo dobre masti i proteine u hranu, šta je to? To su meso i jaja, riba, onda ćemo da stavljamo ugljene hidrate, što je sjajno jer je jeftino. I tako smo se našli u epidemiji gojaznosti. To je suština, metabolički sindrom, gojaznost i u stvari taj metabolički sindrom, to obuhvata i hipertenziju, reumatske bolesti, ne samo aterosklerozu, ne samo demenciju, nego čitava ta jedna paleta bolesti od kojih sada ljudi posle 70. 60. stradaju. Naravno, oboljevaju, ali dakle, i ako ne uspemo da predupredimo svim tim stvarima, ishranom, suplementacijom i tako dalje, jel možemo da, ako postoji genetska predispozicija, recimo da dođemo kod vas i da kažemo pozmladite mi mozak. Da se vratimo na početak. Šta znači hiruško podmlađivanje mozga i da li je to nešto što možemo sami da odlučimo da ćemo uraditi ili je to ipak nešto gde vi kažete, stručnjaci, vi imate predispoziciju da možete da doživite u nekim godinama moždani udar. Demokratija nije to tako daleko došla. Moramo da proverimo. To je jako kompleksne dijagnostičke metode koje treba da potvrde da li je zaista cirkulacija u mozgu toliko oštećena da treba da se popravi. Tu imamo neke olakšavajuće okolnosti koje sam onako mislio da treba reći, zato što ja mislim da su ovi medicinski razgovori se obično pretvore u to plašenje ljudi, umrećete ako ovo ne bude, mislim, to se meni ne dopada. Mislim da zapravo treba da gledamo stvari pozitivne. Prvo, što se tiče suplemenata, tu bi bilo dobro proveriti da li nam treba D vitamin ili ne. Proveriti da li nam neki drugi vitamin treba. A što se tiče indikacija za revaskularizaciju mozga, za popravljanje cirkulacije u mozgu, one se postavljaju na osnovu dobro definisanih pravila, svugde u svetu su ista, na osnovu velikih prospektivnih randomiziranih studija koje su dokazale da ako neko ima suženje na karotidnoj arteriji 60-65% i veće i početne simptome nedovoljne ishranjenosti mozga, imaće jako veliku korist koja je statistički dokazana, o kojoj ne treba da se dalje raspravlja.
Je li to preventivna onda intervencija ili je to intervencija koja je neophodnost da se uradi? To je operacija koja je u jednom delu terapijska. To je recimo jedna od najbitnijih poruka, da je ona terapijska za ljude koji imaju početne tegobe. To znači da njima akutno preti šlog u razvoju. Često operišemo ljude koji imaju početni šlog, tu su rezultati jako dobri ako se to uradi u prvih nekoliko sati od početka. Čekajte, pričamo o začepljenju karotida. Da, da. Dobro, koje, ako je veće, od koliko procenata je... 65, 70 i više. Ide se na hirušku intervenciju. Dobro, ali... Ali ovo ste jako dobro rekli. Ona jeste i prospektivna i preventivna, zato što ima ljudi koji nemaju simptome ishemije mozga, ali recimo imaju suženje 90% i nama je jasno da će to da progredira i da će to da napravi moždani udar. Od svih ljudi koji su dobili moždani udar, više od 60% nikakve tegobe nikad nisu imali. I zbog toga postoje i te indikacije gde treba preventivno... A kako se proverava to, da li imate začepljenje karotida? To je isto dragocena informacija, zato što se to radi potpuno neinvazivno. Jedan pregled koji se zove ultrazvuk karotidnih arterija koji možete da uradite... Običan ultrazvuk. Ma da, to danas može da se uradi u 1000 ordinacija u Beogradu. Nije skupo, ne smeta ništa, ne boli. Jako je jednostavno i može da se savetuje se prema svetskim vodičima dobre kliničke prakse da se to uradi kod svake osobe starije od 50 godina po jednom godišnje. Aha, znači ipak treba da se kontroliše jednom godišnje. Pa, a koliko brzo mogu da se začepe te karotide? Dakle, ako se pregleda posle 50. jednom godišnje, to znači da možete da dobijete u roku od par meseci neko začepljenje koje je preko 60%? Pa da, tu postoje mogućnosti i da utičemo lekovima preventivno. Ako je uzrok tome, recimo, povišen kolesterol, mi možemo da delujemo preventivno i da sprečavamo progresiju. A kolesterol je uzrok začepljenja? Jednim delom, da, jedan od najglavnijih. Tako da možemo i da pratimo efekte lečenja, ne samo da odlučujemo da li je potrebna operacija. I s druge strane, postoje ljudi kod kojih je naglo može da dođe, recimo, suženje koje ima 20%, efekat može da postane 90% u roku od nekoliko dana, zato što mogu da puknu krvni sudovi, takozvane vazavazorom, koji hrane same krvne sudove. Jer i krvni sudovi imaju svoju ishranu i tu se ljudi često čude kako to, pa pre 3 meseca sam imao ultrazvučni nalaz koji je pokazao da imam suženje 20%, a sad odjednom 70%. Da, malte ne je bilo sve u redu, a pogledajte šta se napravi karambol za 3 meseca. A recite mi, ta operacija, koliko ona je invazivna? E, to je isto jako važno. Mislim, je li to ono što se seče... Da, to je mali rez na vratu i arterija se očisti, nema nikakvog stavljanja bypassa, nema stranog materijala. Ali se seče, mislim, prava hirurška intervencija. Da, to jeste jedna mala hirurška. Nema laparoskopije tu, ne? Deo tih pacijenata mogu da se leče stentom, ali se pokazalo u velikim kliničkim studijama da su bolji rezultati čišćenja arterije, zato što je to dostupno, to je vrlo jednostavno za razliku od koronarnih arterija koje su u grudnom košu i nisu. I baš je fizički je čistite, jel? Da, da. Na, je li to kratkotrajna operacija? To je operacija koja treba da bude čista, elegantna i kratkotrajna da bi imala dobar efekat, zato što da to je potrebna dosta velika uigranost tima i da kažemo hiruška veština, da se to se sada uradi bez, faktički, bez gubitka krvi, bez krvarenja. I recite mi, da li su suštinski onda ljudi koji bi trebalo, malo pre ste rekli da svako ko pređe 50 godina da treba da radi to jednom godišnje. Međutim, kada je reč uopšte o vaskularnim problemima, onda mnoge vaše kolege kažu, znate šta, nekada je to bilo da starija populacija je pogođenija, ali ovim načinom života, ovim načinom ishrane imate i mnogo mlađih. Imate i muškarce i žene i to smo naučili da potpuno podjednako ih pogađaju vaskularni problemi. Ali da li mislite da, i odnosno koji je vaš savjet za sve one koji imaju genetske predispozicije, dakle majka, otac, babe, dede, koji su imali vaskularne probleme, šlogove, infarkte, embolije,
Jel su to potencijalno pacijenti koji treba i pre 50 da se pregledaju? Da, između ostalog, ta porodična predispozicija je jako značajan faktor. Postoje mnogi faktori, recimo imate porodicu u kojima je česta pojava bezrazložne tromboze, nenajavljenog moždanog udara. I tu je jako važna ta činjenica, imam potrebu da to kažem, mozak je neobična sprava jer moždane ćelije nemaju receptore za bol. Tako da kad neko ima suženje na arteriji koja hrani srčani mišić od 70%, on ima stravične bolove, uvodu, infarkt miokarda, angina pectoris. Međutim, nervne ćelije nemaju receptore za bol i to jako često prevari ljude. Recimo, bolnica Sveti Sava, znači najveća neurološka bolnica gde se leče ljudi sa moždanim udarima, je puna ljudi koji nikad nisu primetili tegobe. Zato treba povremeno proveriti sve ove stvari. Da. Mnogo vam hvala što ste došli i što smo razgovarali na ovu temu. I stvarno se nadam da ćemo uvrstiti u taj godišnji pregled upravo i ovo o čemu ste vi sad pričali. To sve može da se radi i privatno ukoliko ljudi imaju i mogućnost, mada postoje sada i ta privatna osiguranja, dakle, koja vam omogućavaju da radite te sistematske preglede i u privatnim bolnicama i ordinacijama. Hvala profesore mnogo na gostovanju. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.